Hvala Zorane, dobro jutro, hvala vam što ste gost Dnevnika. Gospodine Đuriću, da li verujete Hašimu Tačiju kada kaže da ga je sramota zbog 17. marta i da neće dozvoliti da se nasilje ponovi? Dobro jutro svim našim gledalcima. Naravno, ja iz pijeteta prema žrtvama 17. marta neću komentarisati izjave albanskih političara koji su i sami sedeli na odgovornim funkcijama i 1999. i u godinama nakon toga u kojima smo videli reke Srba prognanih iz naše južne pokrajine, pogrome širom Kosova i Metohije. I 17. mart je bez sumnje crnim slovima zauvek upisan u istoriju srpskog naroda kao jedan od datuma kada su zatirani srpsko ime, srpske svetinje i srpski narod na Kosovo i Metohiji. Podsećanje radi, samo za jedan dan uništeno je i spaljeno preko 35 crkava i manastira, proterano više od 4000 ljudi, nekoliko desetina ljudi ubijeno. 270 Albanaca je svojevremeno uhapšeno, neki su i osuđeni. Da li verujete u spremnost Prištine da utvrdi ko stoji iza svega toga što se tada desilo? I tada i sada stvari su dosta slične. I tada, taj 17. mart je izveden pod lažnim, izmišljenim izgovorom da je tobože neko progonio albansku decu u selu Čabra, dakle da je neko od Srba progonio albansku decu u selu Čabra. I ovih dana vidimo različite lažne povode da se vrši pritisak, da se napadaju, da se progone Srbi na Kosovo i Metohiji. I mislim da se ono što je najviše zabrinjavajuće kada je reč o društvu u našoj južnoj pokrajini, da se politička klima, nažalost, suštinski nije promenila kada je reč o kosovskim Albancima. Radi li se na povratku Srba? Mnogo više pričamo o dijalogu koji je Priština odlučila među vremenu da prekine, a ne o povratku i o svakodnevnom životu. Rekao bih da je jedan od najvećih neuspeha i međunarodne zajednice, sasvim otvoreno govoreći, i privremenih institucija u pokrajini, to što danas na ulicama Prištine, Peći, Đakovice, pa i Obilića koji je pomenut u vašem prilogu, nema desetina i stotina hiljada Srba koji su proterani i da iako je nominalno davano od strane međunarodne zajednice tim prištinskim vlastima dosta novca da se stvari poprave, da oni nisu ništa uradili. I reći ću samo ovu činjenicu. Dakle, Kosovo i Metohija su postkonfliktna zona sa najmanjom stopom povratka na svetu. Dakle, više se ljudi vraćalo, ja to često volim da javno istaknem, čak i u sukobu u Ruandi na svoje ognjište, nego što je dozvoljeno Srbima da se vrate na svoje ognjište na Kosovo i Metohiji. Vidi li to međunarodna zajednica? Je li promenila sliku možda? Ako pogledate reakciju međunarodne zajednice na poslednja dešavanja, dakle, i kada je reč o takozvanoj vojsci Kosova, i kada je reč o nizu drugih pitanja. Dakle, pogledajte samo šta se dešavalo juče na kraju krajeva i u Sarajevu. Premijer Vučić je na jedan vrlo jasan i direktan način rekao šta se dešava i pogledajte svih pet stvari. Dakle, i vojsku Kosova, i otimanje imovine, i napade na gospodina Mikića, pritiske na Srbe, zatim sva ova dešavanja vezana za izbore na Kosovu i Metohiji, mnoge druge pritiske na naš narod, niko od predstavnika ni međunarodne zajednice, ni kosovskih Albanaca nema odgovor na ono što je premijer Vučić u ime Srbije tamo rekao. I jednostavno vidi se, dakle, i u forumima, najvišim forumima međunarodne zajednice, da za stvari kao što je vojska Kosova, više nema podrške na onaj način na koji je to bio slučaj u prethodnom periodu i mislim da je to između ostalog rezultat i truda i aktivnosti koje su u Srbiji učinjene. Iz dela međunarodne zajednice Evropske unije, kada je reč konkretno o imovini, jednom od pitanja između Beograda i Prištine, kažu iz Evropske unije, dakle, da pitanje imovine treba rešavati uz učešće svih i transparentno. Kako? Kada znamo da Priština sve ovo vreme u Briselu nije htela da priča o imovini, kažu to je naše. Kako vi vidite da se to pitanje reši? I tu je stav Evropske unije, koji mi vrlo često nismo najzadovoljniji, ali i tu je stav Evropske unije u ovom slučaju različit od stava Prištine i drugačiji od potpunog ćutanja kako smo mogli da vidimo ranije. I zato smatram da Srbija treba da nastavi sa intenzivnom diplomatskom aktivnošću. Znači, vi u diplomatiji vidite način. I u Sarajevu juče vidim i u diplomatiji i vidim u strahovitoj strajnosti našeg naroda da zajedno sa svojom državom
opstane i ostane na svojim ognjištima. A kako vidite Dačijevu izjavu da Srbija nije naslednik Jugoslavije, imovina je njihova, a bivša direktorka katastra kaže da imamo papire za 58% imovine da je srpska? Šta mi radimo u slučaju da Priština poželi da recimo nešto proda? Što će upisati u katastar kao svoje? 70% katastra je izvučeno 1999. na teritoriju centralne Srbije. Što se tiče izjava gospodina Tačija, ponavljam, ne vidim da je on ni ovlašćen, ni merodavan da odlučuje o tome šta je čije, a vidim ogromne probleme i za investitore i za sve ljude koji žive na Kosovu i Metohiji od njegovog pokušaja i pokušaja tamošnje političke elite da ospori ono što je neosporno vlasništvo Srbije. A šta mi radimo u slučaju da Priština stavi nešto na prodaju? Ono što mogu da vam kažem je da ćemo mi sasvim sigurno, baš kao što smo uspešno u slučaju Trepče i u slučaju Brezovice i poništili takve akte Prištine i sprečili Prištinu da prisvaja ono što je naše, zajedno sa našim narodom na Kosovu i Metohiji energično braniti sve ono što je naše. I kratko, za kraj, 106.000 birača na Kosovu i Metohiji čekaju izbori. Da li će moći da se, osim što će tamo da se glasa, da se tamo i broje glasovi, kao što je rekao Ustavni sud, da mora, a ne u Vranju i u Raškoj, kao što je bilo 2014. i 2016. Vi ste videli da se neko u Prištini ozbiljno unervozio i od naših izbora i od rezultata tih izbora, pošto ljudi znaju da na Kosovu i Metohiji Aleksandar Vučić sasvim sigurno može da računa na 70 i više procenata glasova. Govorimo sad o brojanju. I zato su i Mikića, dakle gradonačelnika Raniluga, juče na sraman način priveli samo zbog toga što je imao plakate. Naravno, Republička izborna komisija će doneti odluku procenjujući bezbednostnu i političku situaciju i učinit ćemo sve da naši ljudi nesmetano glasaju na 90 biračkih mesta. Hvala vam lepo što ste bili gost Dnevnik.